I pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik i danas igramo Build Battle na serveru Guildcraft. E sad, ovaj Build Battle nije na španskom kao na onom drugom serveru, tako da očekujem da će da bude bolji nego onaj. Vratit ću se kad krene igra, doviđenja. Ok, evo nas, tema je Flower. Da, to nije jako dobro, ali ajde da vidimo kako će da nam uspe. Naravno za Flower ćemo da koristimo Grass Block. Što ćemo Toggle Rain, imamo Particles, imamo i Hearts, ok, Hearts nam ne trebaju. Ok, malo brže da letimo. I eto, super smo, sad ćemo da krenemo da gradimo naš cvet. Kakav će da bude ovaj cvet? Ajde od vune. Vuna. Što još može? Staklo. Clay. Clay mi se više sviđa od vune. Ali ajde, ovu vunu ćemo da ostavimo ovdje. Da bude crveni cvet. Svi cvetovi će da budu crveni, pa ajde i mi. I eto, spremni su da krenemo. Hajde da počnemo s ovim green stained clayom, zato što je tema samo cvet, ovaj speed mi se ne sviđa previše brzo. Vratit ću na 1. Ok, zato što je tema samo jedan jedini cvet, napravit ću da ovo bude 4 bloka debelo. Oko kao malo da se nakrivi. Možda ovako da dodamo. Hop. Ovako. Još 15 sekundi. A već izgleda užasno. I dodamo neki Particles. Jer Particles, sve bolje se Particles. Evo ovako. Evo. Particles. Ok. Nešto sam uspio da uradim. Imamo veliki lag. Ovo je bad. Ovo je bad. Moje nije bolje od mog, ali je bad. Ovo je lepo. Ovo je lepo, ovo je... da. Evo, ovo ima neki Particlese. Ovo je zapravo nešto i okolinu uredio. Tako da ajde good. Ti dobiješ good. Vidimo ovaj. Ovaj isto tako pravi, ovaj... Hoće da mu damo 8. Ali daćemo mu to što zaslužuje. Ovo je bad. Ovo mi se ne sviđa. Pixel art je. I nije se baš potrudio da bude dobar pixel art. Nije se potrudio, ali... dobro. Ovo... ja, ovo je bad. Mada više se potrudio nego onaj, ali nije se potrudio. Ovo je moje. Jej! Neki Particle su bezvezni. Wow, ovo mi drži crno. Ej! Pa nemoj držati cvet, ovo mi drži plavu. Aj neka da neku legendary ili kako god. Ok, moj neće da pobedi. Mvoh. Nije za bolje od mvoh. I nisam bila ni jedna. Idemo u sljedeću. Ok, sad pravimo airplane. Ok, znači airplane, to jest avion ili kako god. Sad nam treba što da stavimo za podlogu. Stone bricks ne ide. Mogli bismo... ovaj andesite, polished andesite. Ajde. Ok, nije toliko loše.
Ali ova glavna stvar koju pravimo je avion. Znači trebaš nam vol. Ja već volim da gradimo od kleja, ali klej nema belu boju. Ima ovo, ali to bi mogli za nešto da iskoristimo zapravo. Imaće neke stripese. Ajde stavimo, ne znam, nekih plavi, cyan i black. Uzmemo glass. I eto, spremni smo da krenemo. Ono već svi napravili, mi tek sad krećemo. Imam neku ideju kako bi moglo da izgleda ovaj plane. Ta moja ideja je verovatno jako užasna, ali dobra. Barem će da bude nešto. Ok, za sad ne izgleda toliko loše. Još jedan ovaj layer ću da dodam ovdje. Ok. Ovo. Ok. Nije toliko loše. Ali nije ni dobro. Ajde, vidjet ćemo kako bude. Smo ovoliko izgradili na onoj strani, mislim da jesam. Ovo je 60 sekundi, ne. Ništa nemamo rađeno, ne. Ne, neću za minutu da stignem to. Ti mi ne trebaš. Ajde, skači. Dobro. Uzmem ovu plavu boju negde. Ovako. Ne znam, kao neki znak aviona, nemam pojma više šta radim. Neki particles se dodamo na krilima ovako, kao neku vatru ili nešto. Ajde, particles. Redstone magic, eto. Imamo redstone magic. Ajde i ovdje taj redstone magic da dodamo. I eto, super. Super. Divno. Najbolji avion. Ok. Dobro, ali nije toliko. U redu, dobro. Ovo. Ne sviđa mi se baš nešto ovo, ajde. Moram da mu dam bed. Ok. Ok, ovo je veliko, stvarno se potrudio, nije ga dovršio. Ima vremena. Ajde, ti dobiš mo. Jer nisi stigao da dovršiš, ovako je bilo good. I preveliko je počeo. Ovo nije avion, ali počeo je da pravi avion. Samo što je počeo preveliko. Ajde, dobit će bed. Dobit će bed. Jer potrudio se nešto da uradi. U redu je. Nije toliko loše. Potrudio se, bolje od mog. Baš super što neće da mi leti niš. Ovo je napravio od iron blokova. To mi se baš ne sviđa. Ajde, nekog razloga neće da mi leti. Baš super. Ovo nije avion, ovo je slon. Gledaj, ima surlu i sve. Lepak je slona napravio, ali nije avion. I da promašio temu, ali moram da dam very bad. Evo ga moje.
vjerovatno najružnije, s ovim redstone dustom particles. Još držim ovo accent u ruci, možda će oni dovoljiti accent sada kako ja to imam u ruci. I opet nisam bila ni jedna. Wow. Wow. I to bi bilo to za ovu epizodu Minecrafta. Ako vam se svidjela ova epizoda, obavezno stavite like da znam da li vam se svidjela. Da. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav svima!